je to domoća. Je, Bogu hvala. A majko, ce je ovo? Ce je ovo, Ivane? Treba još štaponi, viš šta ovo? Ima u komori. Majko moja. A da nije jasno ih govori. Gre na grade. A, di će? Gdje mora? Komad. A? Komad. A evo ovdje one kompanije, ja ne vidim. Anti mate. Ovo je sve ova šta je došla. Točno. Ostali smo bez, gotovo je. Malo ih je. Malo, dobro je. A ne, ti 3 teče. A ovdje? A evo sad će da doći. I ovdje gre. I to te malo. Evo, ovdje pinkicu. Majko, mami. I ovdje pinkicu. Majko, pa kome što ovo sve prodao? Nema nego 20 kila i to je to. Znači nije ta riba na gradelu. Evo za 5 minuti. Ovu skidamo, stavimo drugu i tako sve u krugu. Šefe, ovo izvolite, šefe. Hvala. A? More napraviti. Sad vadite. Malo vadimo, da se odmore. Da se odmore i onda... Ja ću vrati nazad. I posla na teracu i gotovo. Tebi je riža i to je to. Odležano. Pa ja mi da možeš ići Ribeye van. steak. Matej ovo, je. Šefe, i sad samo maništa. Malo maništre i gotovo. Evo ova druga riba, čekaj. A čekaj, jedna po jedna, pomalo. Nećeš sve staviti, ne? Ne. I balancana još tamo. Što? 15-16 je rekao. Može. Si probao? Pa komada. Aj. Svi. Hoće još sada. Da vidi glavu. Pa Iri daj. Ovo ne malo je teći. Malo, jako malo. Sići malo kao jednu kapulu na samorezicu. Nikad, Ivano. Kad ste nagradili? Jedva. Da. Kolika je roba? A, bit će nam po 3 kila. Svirajte noćas samo za nju. Jesam tu, sam gotov. Evo, znaš šta mi treba opet od čega? Gregola. Voli. Ivane! Je, pinkicu. Daj tekice, ne, to mu se